Pa zašto da ne radiš svoje? To ako... Pa zašto ne mogu onda imam porodicu ništa? A to da, to jeste stvarno. Ne mogu porodicu, ovaj, a... Mislim, mogu, ne mogu, stvari, mogu da sam ostalo ode, ali ode, ne može se više letiti. Jednostavno, ono, nema tu nešto budućnosti. A ja sam tala da otvorim nešto svoje pre nego što sam ušla. Na pare? Kao bar, restoran, nešto. Šta? Bar, restoran, nešto, kao kada. Voliš to, volala bi to. Pa ja sam, moj tati ima restoran, ima mama radi u restoranu. Ja sam završila ugostiteljstvo fakultet. A, ja sam, pa ja to vidiš, restorana dve godine. Opa, lepo. Bila sam dve godine. Kakav restoran, koji, gde? U Mediteranu, hotel Mediteranu, u Bečiću. A, tamo? Ovaj, i... E, pa dobro, kad budem negde prolazila i išla tamo. Ne, to je bilo u akvaparku, onaj restoran. Mhm, znam. Akvapark. To pripada Mediteranu. I ovaj... Ej, gde ćemo? Samo ti sedi nekako... E, ovako ću, može ovako. E, ja, može jastuk, jastuk ovaj ako stavi na to. Tako sam planirala to da uradim, da, ali uradim. I tražila sam lokal, isti. Kako šta. Samo da ću malo međutim, nisam žurila. Ma da, ovo ovde dole, nisam to je žurila, tegla. Ovaj, nisam žurila sa time. Ušta mi je lepo to, ja. Ništa nisam radila, cijelo leto sam došla, samo u junu sam došla, ovaj, dala otkaz, u junu došla i cijelo leto sam planjela da kuliram. Mm-hmm. I onda je Slobodan ono, pred kraj leta saznao da ulazi. Mislim, nije ni znao.